praktično ceo radni vek proveo si na Kosovu. Pratio si izbliza stvaranje OVK, pobunu, bio si u sred NATO bombardovanja i na kraju si pratio pobunu u kopnenoj zoni bezbednosti na jugu Srbije. Tad se govorilo da i Ramuš Haradina i Tači, ako ne oni, onda njihova braća rade za državnu bezbednost ili za vojsku Srbije. Pa dosta je njih radilo za, nazovi za državnu bezbednost i za vojsku Srbije. Pa Bujar Bukoši je bio saradnik i državne i vojne bezbednosti. A bio je predsednik izbjegličke vlade. Jeste, i on je bio alfa i omega svega onoga što se pripremalo na prostor ovog. Međutim, je bilo, među njihovim rukovodicama je bilo puno starešina i JNA koji su bili nečiji saradnici. Pa je bilo svih oni koji su dobijali određene papire. Kako je neko mogao da otvori privatnu firmu ili da radi bilo šta da nije tobož radio za Srbe. Ali od takvih nama je i došlo do toga. Mi da smo, tad kad sam donio u upravi bezbednosti i predao da je 35.000 bilo, pošto sam radio pre tog upravi bezbednosti, posle tri dana je Miloševiću servirano da na prostoru Metohije ima 3.500, znači skinute su one nule, samo 3.500 navodno terorista. I ta laž i ta prevara, kao što rade svi, ti pojedinci u vrhovima, službi u vrhovima drugih institucija, obmanjuju one ljude koji su čak i na vlasti. Oni stavljaju pod nekom svojom kontrolom na način kako kasnije mogu da manipulišu sa njima. Pa radeći upravi bezbednosti dok je trajao rat na prostoru Bosne i Hercegovine, bio sam očevidac da čovek koji je visoko pozicirano u upravi bezbednosti ima poziv da se javi u svoj rodni kraj, koji mu je ugrožen. On se krije u ormaru. Kako u ormaru? Pa u ormaru u kancelariji. Kad čuje da neko dođe od ovih, on uđe u ormar i nema ga. Uđe u kancelariju, nema ga u toj priči. Pa je bilo oni koji su nalazili takva lekarska uverenja po kojima ne bi mogli da žive ni sat vremena. Da ne bi išli tamo gde im je kućni prag i da brane tu priču koju treba da brane. Da bi kasnije, kad se to smirilo, kad je došlo, prvi koji je proganjao bilo koga, čak i one koji su branili njihov kućni prag, oni proganjali u svemu tome. Što je bio apsolutni apsolut. Najveći junaci srpske stvari na Kosovu su uglavnom pobegli čim je zapucao na Kosovo. Ovde su u Beogradu postavili generali, patriote, došli su na istaknute funkcije, a ti si ganjao kad su bežali s Kosova. Praksa nas je naučila jedno, radeći u organima bezbednosti, da je bilo takvih, nazovi, patriota koji su se tako busali u prsa da su morali da stavljaju pancir da ne bi sami sebe ubili koliko su bile jaki patriote. Bile su im i preko pancira plava prsa od toga koliki su bile patriote. A u suštini su bili najveće kukavice i izdajice svog naroda i onoga. Niko nema pravo, može neko da nas žrtvuje pojedinačno kao profesionalice, ali niko nema pravo da ubija budućnost ove države i ovog naroda. Sve ovo o čemu pričam, mene savršeno ne interesuje politika. Ja se nikad politikom neću baviti. Nuđeno mi je u više navrata i čin i položaj i šta god hoću. Uvijek je bio uslov da budem član političke opcije. Ko je izgubio Kosovo od Srba? Normalno, stradali je običan narod, stradali su obični ljudi, vojnici, policajci i sve ostalo. Tvrdim da je Kosovo, Kosmet, mogao da se sačuva, da je bilo volje i da je bilo apsolutne kontrole nad onima koji su imali vlast u svojim rukama. Jer sećam se razgovora sa jednim predsednikom DSK, inače fudbalerom Laznimija, Šehu, i on 98. godine, razgovarao sam s njim u jednom selu kod Đakovice, on meni kaže, ovaj Milošević je lud. Na pitanje moje, kako lud? Pa kaže, on je trebao samo da zatvori granicu.
i da nama Šiptarima da vlast, 30% bi se istrebili sami. Jer zašto se sad stvara fama da se ne otvara cela priča i zašto istina ne sme da dođe u javnosti? Pa u toj istini na površini će da izađu ti ratni profiteri. U ovom ratu, kao i svim ratovima, je izgubio običan narod. S jedne, drugi i treći stan. Najviše su izgubili Šiptari. Ali oni koji su u poziciji, pa recimo Metvara Novcija, koji je bio jedan od jačih komadanata u rajonu Baranskog luga, inače čovek koji je bio član SPS-a svojevremeno, pa je navodno po njegovom isceniranju u peći bačena neka eksplozivna naprava. I neki lokal koji je on držao, imao ih je više lokala, Radio Metohije 98. godine, dok je već gorelo mnogo čema, jedno 3 meseca je branilo lik i delo Metvara Novcija. Da bi on kasnije otišao, normalno u svoj krag, preuzeo komandovanje i on je učestvovao u ubistvima i policajaca i pre svega policajaca koji su bili na tom prostoru i ranjavanju, ali je kasnije, pošto je činio zlo i prema Šiptarima, uzeo jednu Šiptarku iz jakog fisa, iz jakog bratstva, silovao je, koja nije imala ni 18 godina, i otac te male je tražio da mu se kaže gde je grob, pošto on silan bio u tom momentu i nije htio to. 2001. zbog krvne osvete, otac od te male koju on kidnapovao, silovao i kasnije ubio i negde je sagranio, i ubio Metvara Novcija i njegovog sina u centru grada u Peći. Znači, svi ti podaci do koji se dolaze, oni su vukli ka tim njihovim liderima i vođama koji su bili tamo. Ti lideri i vođe su istovremeno bili u sprezi sa nekim od ovih iz Srbije. Recimo, primer doktora Vulja. Bila su dva doktora Vulja. Jedan je bio kod koga su nađene operacione sale u kojima su postojali uslovi za vađenje organa, posebno za lečenje. On je uhvaćen 98. godine, procesuiran je, osuđen na zatvorsku kaznu, iz zatvora je oslobođen posredstvom Šajinovića. Drugi doktor Vuljaj, o kome pominje i Jugoslav Petrušić, koji je do koga je došao preko Jan Tofaja, koji je otvorio priču trafinka organa, i u razgovoru sa njime organa bezbednosti Savketa i Petrušića Jugoslava, oni su došli do tog drugog Vuljaja, koji isto je bio doktor, to je ugledna porodica u Đakovici. Recimo, to je neko naselje koje oni zovu Dedinje, iza autobuske stanice, pa ide obodom Đakovica od centra, gde su ekskluzivne kuće, tu su svo vreme ostali Šiptari. Nisu napuštali prostor Kosova i Metohije. Jer su nekome u MUP-u Đakovice platili debelo da ih ne diraju. Oni kao disciplinovani su ostali da tu žive. Kada je razgovor sa njim obavio Petrušić Jugoslav, on je njemu otvorio celu priču kako su imali zaštitu od Srba. Pa između ostalog i pomenuo u toj priči koja je dokaziva, da je recimo preko tih Vuljaja, kad je trebalo na izborima da se dobije određeni broj glasova, da li je to 5 ili 10 hiljada glasova, naruče od njih i onda se odjedan put pojave tih 10 hiljada glasova, kao navodno su Šiptari izlazili, ti koji nisu od 90. godine nigde izlazili na glasove, sad se pojavljaju i njihovi glasovi da bi se dobio određeni procenat koji je bio potreban za određene stvari. Nesreća je što verovatno u toj mreži izdaje svih vera i svih pripadnosti naroda i narodnosti, odnosno nacionalne manjina, ima mali broj, zanemarljivo mali broj koji vrti to u istom krugu, na uštreb stradanja i srpskog i šiptarskog i svakog drugog stanovništva. Niko ne može da veruje kako je moguće da Ramuš Haradinaj, Hašim Tači, Fatmir Limaj ne budu osuđeni u Hagu kao ratni zločinci.
kad oni čak i u svojim knjigama govore kako su ubijali Srbe i činili ratne zločine i time se fala. Koji su Srbi zaštitili sve njih da ne budu osuđeni u Hagu? Ko je sprečio da dokumenti o njima stignu do Haga? Interes, odnosno oni koji su rukovodili ovom državom, oni nisu dozvolili da se stvori dovoljno validna dokumentacija koja može da obori svakog od njih gore. Šta je apsurd? Nesreće je da danas mi, kad kažem mi, država Srbija, tada Savezna Republika Jugoslavija, a regularna vojska i po ustavu i po svim međunarodnim pravima priznata vojska, naspram terorističke organizacije koja je oglašena čak i od zapada da je terorička organizacija, sada u svim ovim procesima se mi pojavljujemo kao zločinci, koji smo bili legalni predstavnici i države i svega ostaloga, na svojoj teritoriji, na svom kućnom pragu, a zločinci su odjedan put abolirani u svojoj ovoj priči. Posle prevrata i onoga što se desilo dolaskom na vlasti tih demokratskih snaga i nakon pokušaja moje smene 2002. godine u januaru mesecu, formira se u maju mesecu 2002. godine formira se ekspertski tim. Ekspertski tim je bio na prostoru gde je sada generalštab u Centru visokih vojnih škola. U tom ekspertskom timu je radilo možda nekih 30-ak oficira različitih nivoa, uglavnom su bili oficiri, ovaj sa par civilnih lica, i formirane su tri grupe. Jedna je grupa bila oficira koja je radila sve ono što je bilo vezano za prostor Kosova i Metohije, kojom sam ja rukovodio. Bila je grupa za prostor Hrvatske i grupa za prostor Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. I tu su se dolazili podaci, počeli smo da obrađujemo podatke koje je imala ova država i da polako pripremamo sve ono što štiti državu, kako da može da se brani i pred Međunarodnim sudom pravde i pred svim drugim institucijama. Posle nekih 10 meseci funkcionisanja, po nalogu tada ministra odbrane, kasnije predsednika države, Borisa Tadića, se ukida taj ekspertski tim. Znači, u ovoj državi nije bilo volje, ni dan danas je nema, da istina izađe na videlo. Jer bez te istine srpskom narodu ovde preti kataklizma. Niko od nas koji je prošao ta zla vremena, svi smo mi smrtni. I svi smo mi živimo na veresiju posle tih vremena. Naraštaj koji ostaje za nama, on se nikad neće moći ratosiljati svega ovoga ako ta istina ne izađe na videlo. Da je tada postojalo volje, da sada postoji volje, sa onim čime raspolaže ova država, tvrdim da ne postoji ni jedan sud, međunarodni ili kakav god da se on zove, koji može da pobije te činjenice. Ja sam u procesu pred Hagom, kad je u pitanju general Lazarević, trebao da budem svedok, jedan od zadnjih. S obzirom da sam radio to što sam radio i pokrivao najveći deo tog prostora, trebao da svedočim i da neke stvari koje su bile na razjašnjenju da još objasnim. Ubeđivali su me da tamo ne mogu da govorim istinu. U Hagu postoji sprega između svedoka odbrane, između tužilaštva, između sudije. Jer da tamo izađe na videlo suština priče koju ima ova država i koju imaju službe, ne bi oni mogli tako da manipulišu. Jer bi tu izašao na površinu i koji deo. Ko je uzeo pare od Tačija, Haradinaja, Limaja da sakrije u Beogradu dokumente o njihovim ratnim zločinima? Ja to ne znam jer se nisam više bavio. Jesu postojali dokazi o tome? Pa dokazi su svima vidljivi i jasni. U principu, organ bezbednosti treba da bude neko ko barata činjenicama. Ja kao neko ko je bio 14 godina na visokim funkcijama u strukturi bezbednosti. Prošao sam sve nivoje bezbednosti. Radio sam u upravi bezbednosti i u analitici i u operativnom
delu ovoga. Znači, sve nivoje znam. I bio načelnik bezbednosti, prišao u korpusa i za vreme NATO agresije bio kontraobaveštajac, pomoćnik, odnosno zamenik Momiru Stojanoviću i rukovodio kontraobaveštajnim radom na čitavim prostoru Kosova i Metohije. Ja mogu da govorim o tim vremenima. I ono što se dešavalo... Je li Ramuš Haradinaj bio ratni zločinac? Kako nije? Pa same žrtve... Ramuš Haradinaj je bio ratni zločinac ne samo prema srpskom narodu, on je ratni zločinac i prema šiptarskom narodu. On je pobio veliki broj i šiptarskog naroda. Tako su bili i svi drugi. Ali očigledno da nekome ko je unovčio svoju funkciju na najvišem nivou nije stalo do toga. Pa nećete valjda da poverujete i da uopšte neko može da poveruje u ovo, da recimo sa Hašima Tačija, prilikom odlaska u Rambujevu, nije se znalo gde je Hašim Tači, ni gde se kreće, a znam, znači znam, to ne pričam na pamet, da 2 sata pre nego što je krenuo iz rajona Drenice, gde je bio prema aerodromu i gde je prošao, da se znalo u svakom momentu gde se kreta. Normalno, kasnije sam saznao operativnim pozicijama i vezama. Ali nije odreagovano. Znate kako je kad neko, to je ona kupovina, kad ti nekoga kupiš na vrhu, na bilo koji način, da li si ga kupio, najavio, kakav apsurd se dešava da naši ljudi na samom vrhu službe, poput recimo Branka Gajića, idu ilegalno svedoče i stalno tvrde, oni su čak izmislili grupu Pauk. Zbog čega? Pa da bi legalizovali svoj izdajluk i sve ono što su radili svoj kriminal prema ovoj državi. Jer na prostoru Kosova i Metohije nije bilo paravojnih formacija. Ti si optužen da si hteo da izvršiš državni udar protiv vojskova Koštunice i došlo je tada do nepoznate pobune takozvanih crnih beretki. O čemu se radi? Pošto su me ubeđivali da treba se sklonim sa tog prostora, jer je scenario bio da se gasi Prištinski korpus. Vi ste bio u Leskovcu? Ja sam bio u komandi, načelnik bezbednosti Prištinskog korpusa i ono što se dešavalo na jugu Srbije, tada je radio Prištinski korpus u Bujanovcu, Preševu i sve ostalo. Pošto nisu mogli da me ubede da se to normalno pomeri, nisam ja bio protiv pomeranja. Neko sam samo tražio obrazloženje i plus... Ti organi bezbednosti koji su bili sa mnom, mi smo prošli Golgotu rata dole. I mi smo bili jedan zaista tim. Ako postoji nešto što je najjače bilo u organima bezbednosti one vojske, to je upravo ti organi bezbednosti iz Prištinskog korpusa, koji su izneli rat na svoja pleća. I sreća je naša, što je bio takav spoj ljudi. Evo jedan primer koji potvrđuje otprilike koliko su naši šefovi u vertikali znali šta se dešava. 99. godine zove u vertikali neki peti čovek, pukovnik iz Uprave bezbednosti i naređuje, odnosno izdaje zadatak, jer je tada bio dežurni, glavni je bio u Upravi bezbednosti, koja je bila razmeštana, oni 15 dana nisu znali kad je počelo bombardovanje, bili su kućama. Naređuje dežurnom u tom vremenu mom zameniku u tom kontraobaveštajnom delu priče, Grboviću, da odredi 2 operativca i da idu u Glogovac da izvuku neku operativnu vezu. Telefonom naređuje negde oko 12 sati noću. Grbović, tada major, vrstan operativac, kaže, si normalan bre, si pijan, si lud. U to vreme kad on naređuje iz Beograda, treba da se ide tamo, tada Glogovac nije pod našom kontrolom. Mi u Glogovac ne možemo da uđemo sa brigadom. On izdaje zadatak da 2 operativca u auto službeno odu u Glogovac i izvuku neku operativnu vezu za neke potrebe, nebitno šta je i kako je. Tada se traži od mene da se ja pomerim sa dužnosti. Ja, pomalo Bosanac, pošto mi je majka iz Bosne, sa Grmeča, i pod normalno, s ljudima s kojima sam prošao rat i koji uporno kažu šta je šefe, što nas napuštaš. Po završetku škole nacionalne odbrane, oni su doneli odluku da se gasi Prištinski korpus. Aca Tomić je tada bio načelnik uprave bezbednosti. Aca Tomić
je čovek s kojim su manipulisali. On je u biti čestit čovek, ali nad Acom Tomićem Rade Bulatović, koji je tada bio predstavnik politike i koji je sve konce vukao, vrši na njega pritisak jer je već bila priprema da se gase armije, Lazarević sklonjen u Nišu, u armiji i već treba da ide za Beograd, ostaje Prištinski korpus, treba da se gasi. Došao je nalog iz Brisela da Prištinski korpus treba da se gasi. Kad su izlazile snage bezbednosti i sa Kosova i Metohije, Vesni Clark, koji je svakodnevno obaveštavao svetsku javnost da na Kosovu je stradalo, ne znam, 50 oklopnih transportera na hiljade pobijenih ovde, mi smo samo u toku rata na prostoru Kosova i Metohije imali uništenih 12 tenkova. Od toga 7 u borbama sa šiptarskim teroristima, a 5 od NATO avijacije. Gubici naši na prostoru Kosova i Metohije od NATO destava su bili zanemarljivi. Tada kaže, očigledno vas vojnički nismo porazili, ali ćemo da vas školujemo. Izdaje nalog da do 2008. godine svi koji su iole bili na nekoj dužnosti moraju da se sklone sa svih pozicija. Osim onih koje oni prevrbuju da budu njihovi ljudi. S obzirom da sam ja bio malo zadrt, da me pogrešno ne shvate, malo i neko ko ima gene sa grmeča, ja postavljam klasično pitanje, šta je razlog, ja hoću da dođem u Beograd. Šta je razlog? Tebi nude generalski položaj. Mene nude šta god da biram. Nude mi viši položaj, nude mi, ja sam završio školu nacionalne odbrane, sve mi se nudi. Ali ljudi s kojima sam prošao i bio živi pancir, oni kažu, nemoj da nas ostavljaš. I ja tražim obrazloženje zbog čega je ovaj razlog, kad nisu ispucali sve moguće ovaj priče da ne može to da se desi, onda oni nama isceniraju priču. Da se štampali neki letak. Da je štampan letak. Letak koji kaže da je Haški tribunal nastavak NATO agresije. Haški tribunal jeste. I taj letak koji je štampan u Čačku. Ko je štampao? Vojna bezbednost? Ma nije vojna bezbednost. Štampao je čovek koji je patriota u svemu ovome. Koji nikakve nema dodirne tačke sa zonom u kojom sam ja bio načelnik. Sa Prištinskim korpusom. Tada na njega vrše pritisak. Dolazi iz uprave bezbednosti. Dolazi general Petković koji je tada bio zamjenik načelnika bezbednosti. Ide su tamo, ne znam, Munčan, ko sve nije bio iz uprave bezbednosti. I ubeđuju čoveka da mene ubaci u taj sistem. Taj letak se pojavio. Da si ti štampo te letke. Da, ja stojim iza toga. Tada ubeđuju i idu da ti letci su se našli po Beogradu, po Nišu. Najmanje ih je bilo u zoni odgovornosti Prištinskog korpusa. I pošto i nije uspelo, nudeći mi položaj ovde, nudeći mi da ja dođem ovde, i meni jeste bio cilj da dođem u Beogradu, ali ljudi s kojima sam izašao iz rata, oni kažu nemoj da nas ostavljaš. I ja tražim obrazloženje zašto se to, zašto sad od jedan put treba da idem da me obrazlože, a još je bila situacija dole na jugu Srbije takva kakva je bila. Onda oni pokreću priču da smo mi štampali taj letak i pokreću priču da moraju da nas se reše. Šta je na tom letku bilo? Da je Haški tribunal nastavak NATO bombardovanja. Jeste. Ništa što naj. Čak u razgovoru kad su pozvali mene i Grbovića u Nišu, pošto nisu smeli da dođu u Leskovac, da je bila komanda, ti bajni rukovodioci službe, nego su iz Niša čekali, već je bio pripremljen ostrel za sve nas, zovu i mene i Grbovića kao, znaš, da li smijete vi da dođete kod nas u Nišu? Ja i on kao dva, da ne kažem šta, koji smo prošli sve to, mi smo prošli sve te nivoe kroz koje neko nije mogao ni u snovima da prođe. Ne zato što smo hrabri, nego verovatno, ja tvrdim da Bog čuva budale. Na svom primjeru to govorim, ne govorim drugačije. Mi odlazimo kod njih i počinje razgovor sa nama i počinje priča oko letka. I pitam ja, dobro, gde štampan taj letak? Ba, znate, oni su štampan u Čačku, znate, ovde stoji ono, svo vreme povezuju s nama. Čak taj Petković, koji je bio zamenik načelnika Tomićev, kaže da je taj letak izvanredan. I pitajući mene, dobro, ajde, računam da ti nisi, na koga sumnjiš, ja kažem, sad znam na koga. I ja kažem, pa to si ti uradio,
Čim tako fališ da je to super priča, znaš da onaj. Oni pokušavaju čoveka koji drži štampariju u Čačku, kod koga ja nikad nisam bio, da on prizna da ja stojim iza svega toga. Pošto im ni to ne prolazi, jer čovek daje izjavu njima da nema veze da me nije vidio u životu. Čak kasnije dolazi dole i daje izjavu, potvrđuje šta su ga pitali, potvrđuje, imamo dokumentovanu tu priču. Oni odlučuju, ne računajući, pošto su to ljudi koji ne znaju pravo stanje stvari na terenu, da krenu da me smene sa dužnosti. U momentu pokušaja smene, mene normalno i mog zamjenika Grbovića, svi organi bezbednosti prištinskog korpusa i pripadnici vojne policije staju na našu stranu. Pozivaju nas u Niš na razgovor, u Nišu na razgovor, koji je trajao 9 sati, koji razgovor vodi Aca Tomić, Petković je taj, on zamjenik tada Aca Tomića, taj vrsni stručnjak koji zajedno sa profesorom na Fakultetu bezbednosti piše knjigu o albanskom terorizmu i on recenzent, a taj pisac koji je profesor na fakultetu, on tvrdi da je u Pandi u Peću ubijena 4 mladića. Čitav svet i čita zemaljska kugla zna da je 6 ubijeno, oni tvrde 4. Koliko su oni poznavali situaciju na terenu? Pošto nisu uspeli da me ubede, oni mene nude da ja dođem u Beograd, sve prihvataju samo da se sklonim odatle. Ja, Bosanac, mislim pod navodnicima, kažem, ljudi, morate da objasnite priču, morate da objasnite tim ljudima. Tada organi bezbednosti iz prištinskog korpusa dolaze u Niš i čekaju sa strane dok s nama obavljaju razgovore. Ti razgovori su trajali 9 sati sa mnom i sa Grbovićem, mojim zamenikom. I pošto, normalno, ne mogu ništa da dokažu, nemaju ništa u svojim rukama, oni odlučuju da nas pomere sa dužnosti. Pošto su organi bezbednosti došli u prostoriju susednu i čekaju odgovor, jer oni, kad je otišao Aca Tomić među njima i Petković Toša i društvo, oni pitaju Acu Tomića, da li je naš načelnik izdajnik? Ako je izdajnik, mi ćemo da mu sudimo. Jer je on nas varao, ne vas. On je nama šef. Normalno je i Grbović kao moj zamjenik u tom momentu. Međutim, pošto nemaju odgovor, nego kažu ne, oni su časni oficiri, ali jednostavno moraju da se pomere. Oni su, ne znam, osilili, a osilili smo navodno na priču, jer sve podatke do koje smo dolazili, mi smo bili 99. godine do 2001. dok se nije sredila situacija u kopnoj zoni bezbednosti i Preševu i Bujanovcu. Mi smo bili u ratu. Nama je jug Srbije, prištinski korpus je bio u ratu. Mi imamo i kidnapovane i ubijene i svašta je bilo dole. Pogotovo kad je policija pobegla iz kopne zone bezbednosti. I pošto ne mogu da im objasne zbog čega nas pomeraju, priča Aca Tomića pred svima njima, pošto su svi organi bezbednosti pokupili, da su mi časni oficiri. I onda oni kažu, ako su časni oficiri, ako su nešto uradili, mi ćemo da im sudimo, jer su nas lagali više od vas. I pošto im ta priča ne prolazi, svi organi bezbednosti skidaju crne beretke i stavljaju nas to pred komandantom Lazarevićem, koji je već pomeren u Nišu, jer je bila priprema gašenja prištinskog korpusa. Kad su skinuli crne beretke i ostavili generalu Lazareviću na sto, jer u to vreme Nebojša Pavković, to je čovek koji je vrstan vojskovođa u ratu. Ali Nebojša Pavković posle rata, tog čoveka ja nisam sreo više u životu. On dok s nama obavljaju razgovore, on koji je nama bio komandant armije, po čijom ingerenciju mi rukovodili, on ne dolazi da učestvuje u razgovoru kad s nama Kamarela organa bezbednosti vodi razgovor sa mnom i sa Grbovićem, nego je u bolnici tamo na nekoj proslavi. I ne dolazi da se vidi, da sedemo, da se gledamo u oči, da vidimo šta je pozadina cele priče. Lazarević dolazi, Lazarević je čestit oficir i svo vreme staje u priči na našoj strani. Pošto nisu dali odgovor, tada se skidaju crne beretke i ostavljaju se na sto svom ratnom komandantu Lazareviću. Svi organi bezbednosti. Organi vojne policije, starešine, skidaju crne beretke. I ugovorci, vojnici koji su po ugovoru bili, skidaju preko 120 njih, skidaju crne beretke i 4-5 dana šetaju po krugu bez obeležja
oficirski ili uopšte vojnički koje je imao u svemu tome. Oni se sad nalaze u čudu, jer su on, njihova procena je bila da kad udare na mene kao načelnika ili eventualno mog zamjenika, koji je trebao da bude kolateralna šteta sa mnom, da će se pobuniti jedno dvojice i oni će da urade kao što... Čija je ideja da ste vi hteli da srušite vojska ako što nisu? Pa to je bolesna ideja bilo koga u tom prostoru. Mi smo samo nismo dozvolili da stradaju pripadnici Prišovog korpusa koji su bili i 99. godine i 2000. i 2001. u ratu na jugu Srbije. Jer mi nismo čekali ovaj određeno naređenje. Zamislite, Uprava bezbednosti nama zamera, meni kao načelniku, zašto podatke do koje dolazi služba se prvo ne daju, šalju za Beograd, pa se filtriraju iz Beograda da bi se oni procenili kome će da daju. A ja javno pred njima kažem, ja takav je bio stav iz svih organa bezbednosti, tako sam i ja naređivao dole po dubini, da kad dođete do podatka koji ugrožava vojnika, ili starešinu. Jer ste on treba uradili, odmah da se iskoristi. Prvo morate to da uradite, ne čekajući da se... Da spaste život. Upravo to. Nama tu ključnu zamerku daju i pošto nisu uspeli da nas ubede da mi uradimo, tada 120 nas, što organa bezbednosti, starešina vojne policije, ugovoraca, skida beretke i 4 dana ne znaju šta da rade s nama. Kada ne mogu da nam dokažu ništa, ne mogu da nam imputiraju ništa, jer smo mi najbolji sastav u tada u vojsci. 6 meseci pre toga ide kontrola i mi smo proglašeni za najbolji sastav u vojsci. Šta se desio? Koji je rezultat? Rezultat je bio posle nekih 4 meseca natezanja gore-dole, pošto nisu mogli da čak ni podnesu krivičnu prijavu, niti ništa, da bi me zaustavili da podnesem krivičnu prijavu protiv tih koji su udarili na službu i na mene, oni koriste pravilo službe i postavljaju me 2 funkcije više, znači ja sam bio 8. platna grupa u Prišovom korpusu, postavljaju me na 6. platnu grupu, jer onda ako te pomeraju na višu dužnost, nemaju potrebe da obrazlažu zbog čega to rade, nego po potrebi službe ide na višu dužnost. Ja dobijam 2 platne grupe, maltene generalsku, samo da me sklone odatle. A ideja je bila da se gasi Prišovi korpus. Njihova procena je bila da Prištinski korpus ne mogu da ugase na način kako su zamislili, dok su organi bezbednosti koji su izneli rat na svoja pleća zajedno sa starešinama policije i svima, i pripadnicima, svima tim, dok nas ne pomere. Ključna priča koja treba spomenuti, to su bili, da spomenu ja kao načelnik, moj zamjenik tada Grbović, i da se jednostavno raziđe ta priča. Kada si ti penzionisan? Ja sam svojevoljno otišao u penziju. Ja sam posle toga radio u tom ekspertskom timu tih 11 meseci, pa sam onda radio u Ministarstvu odbrane, radio u generalštabu, bio u samom generalštabu, pa u Ministarstvu odbrane, u tom ekspertskom timu, jer posle je formiran kao neki ekspertski tim, pa sam bio 3 godine profesor u vojnom školstvu. 2008. godine, kada je Crna Gora priznala Kosovo i Metohiju, naveče je objavljeno. Ja koji sam taliban u svojoj zemlji, jer pripadam svim prostorima sa ovog prostora, jer mi je džed iz Crne Gore, otac je rođen u Metohiji, majka na Grmeču u Bosanskom Petrovcu, baba u Ukrajini. Ja tada kad je Crna Gora priznala, ja dođem na posao, kad sam radio kao profesor i držao nastavu, po pitanju bio rukovodac katedre bezbednosti, ja ujutro dolazim na posao i kažem da mi se džed ne bi prevrtao u grob, ne želim da budem deo nikakve državne institucije. Ja sam još faktički mogao da radim u vojsci. Predajem papir, pokušavaju, tad sam bio načelnik katedre bezbednosti i VOS, i tada tražim da jednostavno idem iz vojske. To je trajalo možda 3-4 meseca, neko ubeđivanje da ostane ovo ono. Ja sam bio uporan i svestan da ja ne pripadam više ni toj vojsci, ni toj sredini, i negde u martu mesecu, da li 12. marta 2009. godine, ja završavam svoju vojničku karijeru. Znaš sve šta se desilo na Kosovu? Kako je počelo? Poznato je da je Albanija nastala, kad je nastala 12. godine, da su 2 najveća lika u Albaniji, Skenderbeg i Leka Dugađini, ova dvojica Srbina, da je pre nego
što je uopšte došlo do bilo kakvih nereda na prostoru Kosova i Metohije. Onima koji su malo upućeni u sve to poznato, da su Kačaci prethodnica prvo Balista, kasnije OVK. Čuveni Kačak Azim Bejta, koji je bio oficir Austro-Ugarske vojske, čija su dva brata isto učestvovala kad je Austro-Ugarska napadala Srbiju i posle pogibije njihove, on se odmetne iz Austrijske vojske, priključi se srpskoj vojsci, pobratimi se sa Kostom Pećancem i prilikom oslobađanja gradova u Metohiji, Kline, Peći i Đakovice, nakrade se silnih para. Tada ga u tim akcijama, kao neko ko je učestvovao u progonu Austro-Ugarske vojske, Kosta Pećanac proizvodi u Vojvodu, međutim, on vrlo brzo okreće leđa, odmeće se u Drenicu i nekih osam sela proglašava sopstvenom autonomijom, odnosno nekim prostorom kojim on vlada. Inače, Drenica krajem 15. veka bili etnički čista srpska teritorija, postoje zapisi i sa glavnim centrom Srbica. Pošto nisu mogli da suzbiju to divljanje Azema Bejte, Kosta Pećanac organizuje akciju i 24. godine ga likvidiraju. Malo je poznato našim gledaocima da je njegova supruga bila Šota Galjica i da ona pesma Šota, koja se obično i dan danas koristi na svadbama i raznim veseljima, je posvećena njoj, ženi Azema Bejte, i dok se igrala pesma, odnosno igralo kolo i pevala pesma o Šoti Galjici, glave srpskih nesrećnika, koje su skidali pre toga, i djece su držane na bajonetu. Posle toga, to je prvi oblik stvaranja neke autonomije na prostoru Kosova i Metohije. Posle toga, 1944. godine, Balisti sa Šabanom Polužom, u dogovoru preko Fadilja Odže, sa vrhovnom komandom, traže da se naoružaju i da se priklone NOP-u i tada im se daje 9000 cevi. Međutim, čim su dobili oružje, oni ponovo na tom prostoru Drenice organizuju pobunu i dok je probijan Sremski front, 32.000 snaga NOP-a je gušilo pobunu i koja je trajala do kraja 1946. godine. Čak u akcijama koje su izvođene na prostoru Drenice, moj stric, jedan od stričeva, je nastradao tada na tom prostoru. Kasnije imamo, samo hronološki da pomenem, nerede koji su nastali 1968. godine zbog zastave, posle skidanja Rankovića 1966. godine. Kada su dobili zastavu 1968. onda nastaje onaj čuveni ustav koji Albancima, odnosno Šiptarima na prostoru Kosova i Metohije, daje pravo učenja albanskog jezika. 1981. godina je velika kontrrevolucija na prostoru Kosova i Metohije. Navodno je počela zbog pasulja u studentskom domu, a u suštini je čitav prostor Kosova i Metohije goreo. Čak je morala da interveniše i vojska. Tad je bio zahtev Kosovo Republika. Da, Kosovo Republika, i tad je bilo i silnih demonstracija, rušilački i svega je bilo. Posle toga ide 1989. godina sa Starim Trgom, kada su rudari tražili to što su tražili, da se odvoji Kosovo i Metohija. Posle sankcionisanja svega onoga što su oni pokušali, tada je bilo slučajeva i otmice i svega onoga, i ubistava i stradanja srpskog naroda. Mnoge knjige na zapadu govore da je rat u Jugoslaviji trebao da počne na Kosovu. Čak je i Slobodan Milošević svojim saradnicima govorio, znam da su hteli da izazovu rat na Kosovu, nisam ništa drugo mogao osim da
taj rat izmesti u Krajinu, u Bosnu i da sačuva mir u Srbiji. Znajući događaje, pošto sam već aktivno bio prisutan na tom prostoru, s obzirom da sam rođen u okolini Peći i čitav život proveo zajedno sa njima i profesionalno se bavio kao organ bezbednosti na tim prostorima, mislim da je to izgovor koji nije pravo uporište te priče, iz prostog razloga da su Šiptari 89. godine, odnosno 90. godine, bili totalno stavljeni pod kontrolom Srba, odnosno države, da ne kažem Srba. I poznato je takođe da su 90. godine počeli da napuštaju državne institucije, MUP i sve ostale državne institucije. Tada se pravi kardinalna greška od strane srpskog rukovodstva, jer je u to vreme bit Srbin na prostoru Kosova i Metohije bilo vrednije od dva fakulteta. Srbi su konačno progledali, mada su živjeli zaista u teškim uslovima, malo je poznato javnosti da su 70. godina, sredinom 70. godina, određena mešovita mesta, sela i neka veća mesta čuvana seoskim stražama, što nije bilo poznato javnosti jer je još Tito bio živ. I tada sam radio prvo u Prištini, u odseku, pa onda bio detašovan u Peći nekih 6 meseci zbog neke grupe oficira koji su planirali da napuste vojsku sa posledicama. Ali u 90. godina Albanci ne plaćaju struju, ne plaćaju porez, ne idu u vojsku, ne priznaju srpsku državu i prave svoju paralelnu albansku državu na Kosovu. Sve to oni rade uz prisustvo i onog što su Srbi preuzeli. Znači, tada od 90. godine, kad su faktički Srbi preuzeli sve, nijedan papir nije mogao da se dobije, a da nije Srbin potpisao. U Prizrenu, s obzirom da sam u Prizrenu završio srednju školu, pa posle Vojne akademije i počeo da radim 91. godine u Prizrenskoj brigadi kao načelnik bezbednosti, sam se sretao da, recimo, Prizren kao jak industrijski grad u to vreme je na rukovodeća mesta doveo Srbe, nazovi Srbe, koji su prvo bili politički podobni, a drugo sa večernjom školom, bez ikakve struke. Da oni stručnjaci koji su mogli da vode jaka preduzeća su bili po strani jer nisu pripadali nekim klišejima političkim. Šiptari istovremeno, kad su napustili institucije, oni počinju da se pripremaju za 98. godinu, kad je došlo do klasične oružane pobune. Već 91. godine dolazimo do podataka da je na prostoru Albanije su formirana 4, odnosno 6 centara za obuku. Dva su bila u Tirani, jedan je bio u Bajramcuriju, u Tropoji, u Peškopeji i u Kuksu, po jedan. I mi smo već 91. godine imali da je kompletan šiptarski narod bio u funkciji onoga što se desilo 98. godine. Navešću par primera nekih događaja kojima sam bio očevidac. Recimo, Prizrenska brigada je u rejon Suve reke u selu Đinovcima imala neko vojno skladište i negde krajem 92. godine došlo do incidenta, provokacije prema tom vojnom skladištu koje je obezbeđivao određeni broj vojnika sa normalno starešinama. Tada smo zajedno u akciji sa pripadnicima MUP-a, mi iz vojske, kod predsednika DSK tog sela, našli sve moguće podatke po danima, kad je koje vozilo došlo prema objektu, koliko je bilo oficira i vojnika na objektu, koliko je pasa angažovano u obezbeđenju objekta i sva moguća kretanja vojske. Znači, po detaljima. Kako su to obaveštavali? Tako što su na prilazu sela, oni ljudi koji su kosili travu ili su čuvali ovce, imali razrađenu tablicu signala, pa kad bi naišlo vozilo MUP-a ili vojske prema tom objektu, oni su javljali u selo da to dolazi, snimali i evidentirani. Znači, svaki mogući podatak je praćen. Istovremeno,
Jedan drugi primer, 1991. godine iz Prizrenske brigade, po nalogu države, šalje se jedinica da u rajonu Karlovca i Pakraca obezbedi razdvajanje snaga. U momentu pripreme i odlaska te jedinice, koja je vršena u potpunoj tajnosti, desilo se da u Prizrenu, pošto je kasarna, oni koji znaju Prizren, bila van grada na pravcu prema Suvoj reci i na jednom prostoru, poligonu, utrini nekoj, između sportskog centra i kasarne, dan pre nego što je jedinica ranga bataljona trebala da ode na pomenuti prostor, preko 50 šlepera sa peskom, koji su Šiptari prodavali sasvim na drugom delu grada u rejonu Ortokola, su prebacili da tu navodno prodaju pesak. Šta je bila poenta? Bila je poenta da u datom momentu aktiviranjem na izlazima iz kasarne i prosipanjem peska i šlepera zablokiraju izlazak oklopnih transportera. Istovremeno, kao neko ko je radio kao načelnik bezbednosti u brigadi, s obzirom da sam pratio sve te događaje, prosto je neverovatno da ni manjeg naroda, ni više obaveštajaca nije bilo. Čak mislim da Kinezi nisu imali toliko obaveštajaca koliko su oni tada koristili. Ispred vojnih objekata i ispred domova vojske smo registrovali prosjake koji prose u određenom vremenskom intervalu, a kasnije u određenim akcijama smo saznavali da oni pružaju podatke šta se dešava u objektima. Čak su za pružanje informacije na izlazima iz kasarne, kako u Prizrenu i Đakovici, pošto je to zona bila odgovornosti Prizrenske brigade, registrovali i djecu koja su u određenom vremenu igrala i ona su pružala podatke kasnije kad smo otvarali sve ono što se... I djeca su bili obaveštajci. I djeca su bila u funkciji svega onoga što se dešavalo i pripremalo za ono što se kasnije 98. pojavilo kao klasična oružana pobuna. Istovremeno su oni organizovali da finansiraju kasnije pobunu. Kako? Tako što su svi privrednici koji su, privatnici koji su radili, ne znam, držali piljare ili bilo šta, morali da plaćaju porez ili da izdržavaju određeni broj porodica koji su živjeli na tom prostoru. Pored toga, u svim većim mestima u egzili van prostora Kosova i Metohije, formirani su fondovi. Čuveni fond koji je objedinjavao sve sa sedištem u Cirihu je bio Vendlindija Tret, domovina zove, i tu su se u početku skupljala sva sredstva. Svaki Šiptar koji je radio van granica Kosova i Metohije bio u obavezi da plaća određena sredstva u taj fond. Kasnije, kad su već došli do neposredne pripreme za oružanu pobunu 1998. godine, ako je postojalo na bilo kom delu zemaljske kugle i makar tri Šiptara iz nekog mesta, oni su formirali posebne fondove za svako mesto. A poznato je onima koji se time bave da je na prostoru Kosova i Metohije bilo negde oko 800 etnički čistih mesta. To su bile neke njihove baze. Tada na rukovodećim mestima se postavljaju kako kadar, posebno u MUP-u i sudstvu koji je sa prostora Kosova i Metohije, ali se istovremeno i dovodi sa strane. Šiptari kao neko ko zna šta mu je cilj koji je postavljen još od Prizrenske lige i sve je podredio tome, oni su smišljeno išli na kupovinu 3-5% Srba koji su bili na vlasti, koji su imali mogućnost odlučivanja. Tada na prostoru Kosova i Metohije mogućnost odlučivanja nije imala vojska, jer je vojska obezbeđivala granicu u pojasu od 100 metara, ne više, prelaze, držale su snage MUP-a, nije vojska izdavala putne isprave, lične karte i svega onoga što se kasnije izdešava. Kako su Srbi počeli da prodaju oružje Albancima kojim će posle pucati na Srbi?
Pa mi smo, ja sam konkretno učestvovao u par akcija, da je recimo već od 1991. godine u pojedinim normalno delovima da su nalazili Srbe koji su prodavali oružje Šiptarima na prostoru Kosova i Metohije. Zašto? Zato što je oružje koje je u unutrašnjosti Srbije koštalo 1000-1500 maraka, tada u to vreme maraka, dole prodavano za 4 pa čak i do 6000 maraka, čak recimo posebno je bila priča sa tetejcima koji su u to vreme bili posebno na ceni. Međutim, od 1992. godine kreće i kanal dostavljanja oružja sa prostora Bosne i Hercegovine. Kanal prebacivanja oružja sa prostora Bosne i Hercegovine, gde su učestvovali Srbi, nažalost, po raznim osnovama iz različitih struktura, je išao preko Crne Gore. Recimo, nama je jedna operativna veza iz Glogovca 1993. godine, Momir Stojanović i ja, tad smo radili u kontraobaveštajnoj grupi i razgovarali smo sa tim čovekom. On je nama nudio mogućnost da recimo uđemo preko njega koji je znao te kanale dostavljanja oružja, da u Rožajima nabavimo automatsku pušku koja je tada koštala 1350 maraka, ali ti isti koji su dostavljali oružje do recimo Rožaja, oni su sa većom cenom koja je išla do 1800 maraka, to isto oružje nudili i u Mitrovici da prebace na prostor Kosova i Metohije da se tu uzme. Sećam se tog čoveka, to je bila operativna veza koju je Momir Stojanović držao na vezi i ona je tada nudila mogućnost da probamo da naručimo 100 automatskih pušaka. Mi smo to prosledili linijom službe upravi bezbednosti, međutim nisu nam dozvolili da uđemo u takav jedan aranžman. Tako da je oružje sukcesivno donošeno. Trebao je da vi kao provokatori kupite to oružje da bi provalili kanal. Mi smo ponudili da rešimo da se nađe neko ko će da kupi to oružje. Vi se predstavili kao trgovci koji rade sa Albancima. Normalno. Pa pripadnici službe, kad govorimo o službi, mora da bude jasno svima. Posao pripadnika službe, organa bezbednosti je veoma častan. Koga radi onako kako je zakon predvidio i ko radi pošteno svoj deo priče. To što pojedinci, posebno u rukovodećim strukturama službi, to zloupotrebe, onda je to ta nesreća koja se kasnije oslikava ne samo kroz gubljenje života, nego i gubljenje teritorije. Sve se znalo šta se dešavalo na tim prostorima. Istovremeno, recimo, kako nam je nuđeno oružje, mi smo, i to postoji zapisi koji i službe i javnost je tada bila upoznata, 1992. godine smo uhvatili grupu Šiptara koji su završili obuku u Tropoji. Radili smo na njihovom rasvetljavanju šta je bilo i onda smo ušli u apsolutnu priču kako traje obuka tamo. Obuka je trajala obično 6 meseci za sve, a kadar koji je sa prostora Kosova i Metohije slat, tamo je slat od strane DSK Rugovinog. Birali su se normalno ljudi koji nisu služili vojsku i koji su bili odani nekoj njihovoj ideji, posebno u tom pravcu. I tada je, sećam se, 1993. godine, tad sam radio u kontraobaveštajnoj grupi u Prištini, pošto smo uhvatili njih petoricu, tada su oni i procesuirani i presudama Vojnog suda u Nišu osuđeni su na zatvorske kazne od 3 do 5 godina, ali postoji zapis o tome. Ibrahim Rugova se tad predstavljao kao albanski Gandi koji je spreman da razgovara sa Miloševićem, sa srpskim vlastima, ali niti je dozvolio da deca idu u školu, ni da Albanci učestvuju na parlamentarnim izborima. On je čekao šta će sa zapada da mu kažu.
Upravo to, 1991. godine, to je, više puta sam to i pominjao, od drugove je međunarodna zajednica tražila da podigne nerede na prostor Kosova i Metohije i da ih drži samo 15 dana pod svojom kontrolom, a da već pripremljenim rezolucijama u paketu se odradi ono što se desilo prvo sa Slovenijom. Hrvatska je već bila u ratu, priprema je bila sukoba na prostoru Bosne i Hercegovine. Međutim, on zaista tada nije mogao. Posle akcije u Starom trgu, oni su vratili oružje srpskim vlastima, pre svega MUP-u, u prizrenskoj brigadi u kojoj sam bio načelnik, iz poverenja prema vojsci, bez obaveza da vojsci vraćaju, tada je vraćeno 476 cevi. U jednom momentu su zaista stavljeni pod apsolutnom kontrolom. Onda su pribegli drugim metodama, ilegalnim metodama širenja sve te priče. Srbi su tada, umesto da se nađu strukture među Šiptarima, koje jednostavno ne treba ostaviti po strani da rade šta hoće, ostali su van kontrole, uljuljkani time da oni imaju apsolutnu vlast, jednostavno to prepuštili stihiji. To je i prouzrokovalo da veliki broj mesta na prostoru Kosova i Metohije bude van kontrole države. Pa je recimo bilo na desetine mesta samo u Metohiji gde srpska policija nije ulazila. Oni su sa pripremom oružane pobune 1998. godine počeli još 1991. i 2. godine. Govorilo se da na Kosovu postoje mnoga mesta u koje srpska noga nije ušla još od vremena cara Dušana. Jedan od takvih mesta je Veliki Trnovac koji je bio međunarodni centar za prodaju droge. Veliki Trnovac je van prostora Kosova i Metohije, on je predgrađe Bujanovca, ali recimo najspecifičnije mesto koje se tamo pominjalo je bilo Žur. Međutim, ja sam 1991. godine sa vojno-policijskim vozilom, plavo-belim kecom, ulazio u taj Žur. Kad su oni razoružani, jer je Žur mesto koje ima nekih 12.000 stanovnika, a neposredno je u blizini granice sa Albanijom. Istovremeno, pošto je to sinhronizovana akcija, nije ta akcija išla samo sa prostora Kosova i Metohije. Šta se dešava u Albaniji? 1992. godine Sali Berisha povlači vojsku sa granice. Granica koja je bila najbolje čuvana na kugli zemaljskoj, koja je preko vrha Paštrika i Koritnika imala čak meki pojas zemljani, imala žičane prepreke, imala minska polja i u nekih, kako u kom delu, recimo prema Kuksu je bilo nekih 9 redova onih bunkera čuvenih koji smo imali prilike da gledamo, oni 1992. godine povlače vojsku Albanije sa granice sa pričom da je i Kosovo njihovo. Samo u periodu od 1991. godine do 1993. godine, negde do maja meseca, dok sam bio na dužnosti načelnika bezbednosti u prizrenskoj brigadi, mi smo na granici imali 52 ubistava ilegalaca koji su pokušavali da pređu granicu na ilegalan način, otvarajući vatru i ugrožavajući državu. Tako da paralelno počinju akcije na svim pravcima. Počinju da kupuju određeni broj Srba koji im kasnije treba, a oni su spremni da čak prenose s kolena na koleno, da po institucijama kupuju, kompromituju određene ljude, a hvala Bogu pohlepa... Koliko je koštao tad jedan Srbin uticaja na Kosovo? Pa zavisi do Srbina. Znate kako, mi smo u jedno vreme postali tako jeftina roba da je to zanemarljivo. Mogao je čovek na buvljaku da nađe masu stvari. Ali konkretno dok su kupovali ključne ljude, ja recimo znam par slučajeva, da su određeni načelnici centra bezbednosti kupovani od strane Šiptara tako što su im pravili kuće, onda te kuće prodavali namenski, prodavali nekome koga su oni znali i odredili, i od tih para su kasnije u unutrašnjosti Srbije kupovali sebi stanove, lokale. To je vrlo jednostavno proveriti. Postoje
spisak onih koji su bili na rukovodećim mestima dole, mladi vojnici koji su bili na samoj granici, martovska generacija 98. godine, koja se zakletvu dala u rovu i ostala 15 meseci. To su mladi vitezovi, to su jedini pravi heroji na prostoru Kosova i Metohije u regularnoj vojsci, koji su svoje živote ostavili na granici. I prosto je, često sebi postavim pitanje zašto ovo pričam. Pa pričam iz prostog razloga što mi koji smo bili saborci tim ljudima, bili jedan drugome živi pancir, nemamo pravo da ćutimo za nešto zašto su oni dali svoje živote. I ja znam veliki broj i oficira i starešina koji su zbog svega onoga što nam se izdešavalo u smislu izdaje na najvišem vrhu, jednostavno razočarani svime onima što nam se desilo, ostali po strani i jednostavno prepušteni stihiji, pa šta se desi. Iz tog razloga, jer sramota je da imamo visoke vojne rukovodioce koji su kasnije zarad dobijanja čina, zarad dobijanja bilo kakvih usluga, te vojnike koji su bili sveti primer svega onoga što je čestito u srpskom narodu, i ja sam ubeđen da su to živi svetionici koji će kad tad pokazati put povratka na tom prostoru, da ih kasnije zarad neke političke igre i pristanka da uđu u neku političku opciju, te vojnike sad odvajaju na pripadnike neke stranke, a tamo je bila samo jedna stranka, a to je bila otadžbina. Kako je došlo do albanske pobune 1998. godine? Pa, računajući svu ovu pripremu, u smislu da su oni počeli sa naoružavanjem, računajući prikupljena sredstva u egzili, računajući ono što se dešavalo na prostoru Albanije, jer su i 1993. godine silno oružje koje je navodno izvučeno iz magacina u Albaniji od albanske vojske, polako je počelo sa pripremom kroz centre za obuku. Ti centri za obuku su u početku bili, to su bili selektivni centri za obuku, a oni koji su bili napredni u tim centrima, oni su išli jedan deo prema Turskoj, prema afričko-azijskim zemljama, da se usavršavaju, posebno su bili usavršavani za dejstva kad su oklopna sredstva u pitanju, za diverzansko-teroristička, a jedan deo centara je bio u Evropi, u Švajcarskoj i u Nemačkoj, i kroz te centre su se izvlačili ti kadrovi koji su kasnije rukovodili sa njima. U Švajcarskoj su bili Ramuš Haradinaj i Hašim Tači. Jeste. Oni su bili u tom centru, prošli su tu obuku. Istovremeno su imali apsolutnu podršku da je na prostoru Hrvatske dobar deo i aktivnih starešina pre nego što su napustili JNA, učestvo u borbenim dejstvima, onda oni dobrovoljci, oni koji su završili određene centre, to je bilo i u Sloveniji i u Republici, odnosno u Bosni i Hercegovini, i faktički oni su već stvorili starešinski kadar koji je mogao da u datom momentu se aktivira. Istovremeno su išli na kupovinu tih Srba, prokletih. Koji su najdrastičniji slučajevi srpske izdaje na Kosovu? Pa znate, kad čovjek, evo navešću recimo jedan primer u kome sam učestvovao. 1993. godine, radeći u kontraobaveštajnoj grupi, uhapsili smo Rahmana Kastratija. To je čovjek koji je radio kao organ bezbednosti, inače je zastavnik, i već je bio pred fazom penzionisanja, već je krenula procedura. Dođemo kao organi bezbednosti, dođemo do saznanja da on oslobađa Šiptare od obaveze bilo kakve prema državi, mada je država nije ni tražila da oni imaju bilo kakvu obavezu prema njoj. On tada falsifikuje 5 pečata. Od tih 5 pečata bio jedan, sećam se, bilo je vojna pošta u Ćupriji, vojna pošta u Puli, bio je pečat Vrhovnog vojnog suda i još nekih jedinica vojne policije. Sa tim pečatima i blanko dobivenim knjižicama vojničkim
ili papirima koje je sam pravio, on je oslobađao, davao te papire određenim šiptarima koji su sa tim papirima išli u inostranstvo, tamo dobijali azil, prošli centre za obuku i kasnije vraćani kao pripremljeni kadar koji je rukovodio s time. Te 1993. godine rukovodio sam sa akcijom ulaska u njegov stan. Ušli smo u momentu kada je čovek koji mu je prethodno dao 1000 maraka, a ostao dužan još 500 maraka, da mu da vojničku knjižicu za sina. Inače, taj čovek je živeo u Opolju. Nekad je to bila opština Dragaš zajedno. Šta će mu ta knjižica kada Albanci ne služi u vojsku? Da li oni su sa tom knjižicom dolazili i prikazivali se u Evropi kao neko da Srbija vrši pritisak na njih. To su potvrde i traži vojna policija, knjižice da oslužio vojsko da bi mogao neke stvari da reguliše vani. Njima su ti papiri uglavnom trebali za vani. I u momentu kad smo ušli u stan, po nalogu MUP-a, ja sa još dvojicom inspektora MUP-a, do momenta dok nismo došli do te knjižice, onda su se oni povukli, a mi uvukli naše organe, pošto je to već sad nadležnost vojske. Čekali smo, pošto smo znali da mu dolazi taj čovjek koji treba da da još 500 maraka, čekali smo da on dođe na vrata, pratili smo njegov dolazak i u momentu kad je on već prilazio, odredio sam jednog kolegu koji je odlično znao šiptarski jezik, da ga taj Rahman Kastrati predstavi kao sina. Kad se ovaj pojavio na vrata, mi smo se sklonili u jednu drugu prostoriju u njegovom stanu. Kad je ušao čovek unutra i Rahman ga predstavio kao svog sina, ovog našeg operativca, ušli su u kuhinju sa desne strane i ovaj, računajući da je to apsolutno slobodna priča, pričao kako je donio još 500 maraka, čeka knjižicu. Rahmanu smo već rekli da tu knjižicu postavi na sto i kad je izvadio 500 maraka i stavio na sto, ovaj operativac je signalizirao i onda smo se mi pojavili tu, postavili kameru i kamera je snimala direktno izjavu, priču toga šitara iz Opolja koji je donio pare i normalno mi smo njemu dali potvrdu da su te pare uzete, poslali ga, pustili ga, nismo ga privodili, rekli da će biti pozvan na ročište kad je Rahman u pitanju. Rahmana pokupili, izvršili pretres stana, našli smo mu 5 pečata. On ih je sakrio, pošto mi počeli sa pretresom, jer je bilo osnove za pretres, on je na terasi držao u nekom džaku od pasulja, manjem džaku, unutra je ubacio kesu, u kesi pečati u papiru i on je te pečate tu držao. Pokazao nam je on to, našli smo još neke stvari koje su manje bitne, počeli smo s njim razgovor, 3 dana je trajao razgovor sa njim pre nego što smo ga isporučili u Nišu u vojnom zatvoru. On nam je tada pojedinačno naveo da je nekih, koliko se sećam, ali postoje zapisi, nekih 80.000 maraka uzeo do tada, oslobodio nekih preko 50 tih šiptara ili im dao povoda da mogu u Evropi da traže ono što im je bilo bitno. Rahmana predajemo u Nišu. Taj film, te akcije su organi bezbednosti u Pančevu izučavali kao izuzetan primjer konkretne neke akcije. 1999. godine, i Rahman je bio jedno vreme u istrazi u vojnom zatvoru u Nišu, pa je onda preko nekih veza, nismo tada ulazili u detalje jer smo bili operativci na terenu, posle par meseci koliko je proveo, prebačen je na civilni sud i prebačeno je da mu se sudi u Prištini, jer je navodno već bio penzionista. Rahmana tada osuđuje nešto sud, ali on ne izdržava kaznu, opet nešto malo biva u sudu u Prištini, ali 1999. godine njegov sin, koji je inače poručnik bio u to vreme kad smo mi njegovog oca hapsili, Bekim Kastrati, koji je tada bio vojni policajac, odnosno starešina u vojnoj policiji u Prištini, oženjen u Nišu, oženjen Srpkinjom i s njom ima 2 djece, napušta vojsku i dolazi da živi u Prištini. 99. godine, odnosno 98. godine, kad se pojavio Voker sa onom misijom, on se priključuje toj misiji i 90.
2009. Godine, treći dan bombardovanja negde kad je pogođena zgrada MUP-a, preko operativne veze koju sam imao kod Vokera, koja mi javlja da neko šalje izveštaje po sistemu, onaj moj komšija ima golubove, pismonoše i kroz neku pričmu moje krvne grupe, pošto smo imali spiskove, a spiskove je revnosno vodio moj zamenik i čovek koji je zajedno sa mnom radio, Aleksandar Grbović, inače kasnije moj povratim, vrstan operativac, mi dešifrujemo da je to Bekim Kastrati. Nađemo ga da je on ostao tu, da nije otišao sa Vokerom dalje. Organizujemo akciju kojom neposredno rukovodim ja, a Grbović izvršava ono što smo radili. Bekima izvlačimo posle nekih možda 16 sati čekanja da on sam izađe, jer je on ušao u zgradu, zatvorio se i tada već bilo počelo bombardovanje, tada se nije izlazilo, izvučemo ga nekako na neki poziv, navodno Klasića, i on prilikom izlaska mi ga kupimo, normalno u civilu, i u razgovoru sa njim prvo mu predočavamo da bi napravili efekat, prvo mu predočavamo da je to, pošto on vidio da su to civili koji su ga uzeli, predočavamo da je to neko udruženje Crna ruka, vozimo ga malo po Prištini nekih pola sata i počnemo s njim razgovor i svo vreme je on mislio da je u rukama te Crne ruke i pokušao je, normalno, njemu je odmah stavljena vreća na glavu da ne bi znao kud ga vodimo i gde obavljamo s njim razgovor, jer smo mi tada već bili izmešteni po Prištini svuda, već su počeli da pogađaju objekte u Prištini. Posle kompletne priče vezano za to kako on radio za Srbe, tada nam i otkriva sve te pojedinosti. U momentu pre nego što ga dovodimo u poziciju da mu dokažemo da je sad, jer smo montirali čoveka koji je s njim vodio razgovor, imao je naglasak ne neko koji je sa prostora Kosova i Metohije, nego neko koji je sa strane došao. Taj koji je s njim vodio razgovor, mi umeđu vremenu pripremamo dvojicu operativaca u uniformi UČK, jer smo imali te uniforme, i prolazimo kroz hodnik, pričao malo šiptarski, da bi u jednom momentu njemu posle priče samo o Srbima jedan put čuo šiptarski govor, i onda on posle toga, kad je vidio sa strane i našao se u šoku, a taj koji je s njim razgovarao rekao, pošto sam ja došao, ne znam, iz Sarajeva, ja sam i taj, da vidimo šta ti radiš za našu braću, za nas muslimane. Onda on počeo i otvarao je priču. Znači, vrlo jednostavno smo ga otvorili bez ikakvih dodatnih sistema. On je tada nama otkrio da je vrbovan od strane posebnog čoveka koji je bio predstavnik američke bezbednostne, odnosno obaveštene službe, vojne, koji je bio u Vokerovom timu i koji je bio alfa omega, čak je bio i šef Vokeru, samo to nije primećivalo. Taj ga je vrbovao, pripremio u Prištini, doveo u američku ambasadu u Beogradu, 5 dana je trajala obuka u američkoj ambasadi, njemu je ostavljen satelitski telefon, kodirane karte, jer je Voker dolaskom na prostoru Kosova i Metohije, čita prostora je obeleženo, bi išli sve ono što su mogli da obiđu kad su vojne kasarne jedinice u pitanju. Na osnovu tih obilazaka su oni kasnije i gađali sve te objekte. I to je jedna od srećnih okolnosti, jer smo, kad nam je otvorio celu priču, mi smo već počeli da izmeštamo i podatake koje smo dobili od, između ostalog, i od Petrušić Jugoslava, koji nam je masu podataka dao kasnije, pogotovo u smislu naleta NATO avijacije i svega onoga kako treba da se organizujemo. Sa par ljudi smo mi ušli u sistem kako to funkcioniše. Završavam priču koju sam mnogo više povukao. Tada nam Bekim Kastrati kaže, između ostalog, da je njegovog oca 1992. godine pozvao pukovnik u komandi armije, pripadnik službe bezbednosti i potpukovnik, i rekli mu, u prisustvu Bekima Kastratija, zato postoji dokaz i njegovo svedočenje, svi zarađuju novac, ajmo kako da mi zaradimo. I nagovore ga da on krene u pripremu pečata,
I ti pečati koji su potvrdni Bekima Kastratija, koja je zabeležena i koja postoji u službi, 80% od dobijenih para i sredstava su uzimali ti nesrećnici koji su navodno Srbi, koji su navodno branili Kosovo i Metohiju, na uštrep onih svetlih primera organa bezbednosti koji su svakoga dana bili u poziciji da poginu na prostor Kosova i Metohije. To je jedan najbrutalniji, jer faktički ti od 92. godine, odnosno 93. godine, prikazuješ i obučavaš kadar organa bezbednosti da prate nešto što je sve to primer, a tek 99. godine saznaješ da iza svega toga stoji čovek koji ti je u vertikali nadređeni. Koji je tebi šef? Koji je šef u vertikali? A on je radio sa Albancima i uzimao pare. A jeste. Ti si dole isturan kao i svi mi. Mi smo bili topovska hrana za te izdajnike koji su bili u sprezi po vertikali. Kako u strukturama vojske, tako u strukturama politike. I to je nešto što je zaista tragično. Pogotovo što ti u tom momentu nisi mogao sve da saznaš. Dok je Arkan bio predsednik Prištine, fudbalskog kluba i šef hotela Grand, je se bojao i Arkana Albanci? Arkan je interesantna priča. Interesantna je priča uopšte kad je u pitanju Kosovo i Metohija. Arkan je došao i u Grandu je napravio neko svoje uporište kao garda, preuzeo da bude predsednik fudbalskog kluba Prištine, organizovao niz manifestacija dole, krenula je predizborna kampanja, bili su izbori, on je bio na tim predizbornim kampanjama zagovornik podrške Miloševića. On je čak na osnovu te priče, rodoljublja, podrške Miloševića, dobio i da ima 5 poslanika u Skupštini Srbije. Istovremeno je poznato nama koji smo radili dole da je, kad je u pitanju Arkan, da je on imao određene pozicije, da je određeni broj tih kasina koji su bili dole po raznim hotelima, da je otvarano po nalogu Arkana. Arkana je srpski narod dole prihvatio u to vreme kao nekog spasioca, kao nekog koji je, računajući ono što se umeđu vremena izdešavalo, kao nekog koji je dobar Srbin, dobar rodoljub i sve ostalo. Međutim, šta je interesantno u celoj priči? Sad kad povučemo paralelu, mi imamo da se pojavljuju dobrovoljci kako u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj kad su dešavali sukobi, tada idu dobrovoljci, poznato nam je i čiji stranaka i ko je kakvi. Međutim, kad je počeo rat na Kosovu i Metohiji, 98. godine, sa klasičnom oruženom pobunom, tada od tih dobrovoljaca nije bilo niko. Ni jedna politička opcija nije imala svoje dobrovoljce, oni koji se busaju u prsa da su Srbi nad Srbima, niti su bili dobrovoljci Arkana tada na prostoru Kosova i Metohije. Da li je Arkan radio sa albanskom mafijom? Ne mogu da tvrdim da li je radio sa albanskom mafijom, jer ne znam, nije bila zona interesovanja moja, nije on bio u dodirnim tačkama vojske u to vreme, jer smo mi tada kao pripadnici organa bezbednosti vojske se uglavnom bavili onim što ne. On nije ugrožavao vojsku, nije ugrožavao državu. Da li je radio, verovatno, kroz te kasine i te kockarnice, šta li je bilo dole, ali u principu sam narod, sada pitate narod Kosova i Metohije, Arkana u to vreme doživljava kao neko ko je onaj. Mada kad se to desilo 98. godine i 99. godine, mnogi su tada postavili sebi pitanje zašto nisu bili dole. I oni pripadnici određenih političkih stranaka koji su slali dobrovoljce Netrumice i u svemu tome. Znam da pored te priče, pošto smo zakačili, sve to bilo u funkciji pripreme 98. godine, tada, recimo, šta se dešava interesantno. Perišić koji je izdao ovu državu, koji je špionirao ovu državu, koji je, kada ga je predsednik države sklonio sa te dužnosti, javno rekao da se on stavlja u funkciji države i naroda, imao sam prilike, pošto sam bio 98. godine dole, u Metohiji sa jednom grupom organa bezbednosti,
Tada je u pripremi oružane pobune, a 98. godine je bila klasična oružana pobuna na prostoru Metohije, tada bilo 35.000 u vojnim formacijama pripadnika OVK. U dve operativne zone, operativna zona Dugađini i operativna zona Paštrik. Tada je Perišić kao vrhovni komandant vojske na karaulama koje su obezbeđivali rejon od 15 do 12, do 20 km, zavisi tih gudura, Junički planina, Paštrika, Koritnika, držao po 15-20 vojnika koji nisu bili u stanju sami sebe da obezbede. Nikomu, kasnije se pravdao kroz priču da mu je to Milošević ili ne znam, predsednik države uskraćivao to pravo. To nije tačno. On kao načelnik generalštaba je mogao tada da drži dovoljan broj vojnika. Perišić je tada Milošića tražio da se proglasi ratno stanje i da vojska dejstvuje. To je bio izgovor, jer pre nego što je uopšte došlo do tolikog doliva oružja na prostoru Kosova i Metohije, kada su oni već 98. digli pobunu, još u maju mesecu je to gorelo, ko nije preživio Metohiju 98. on ne zna šta je rat. 99. je bila pesma za nas koji smo bili dolje, gde su karaule bile zatvorene, odnosno po granični pojas da je bio zatvoren onako kako je mogao biti zatvoren bez ičije odluke, osim načelnika generalštaba, sigurno da toliki dotur oružja ne bi bio na tom prostoru. Jer u ubrzavanju pripreme, pošto oni pripremili kompletan narod i stavili u funkciji oružane pobune, trebalo im je za kratko vreme doturiti oružje. Oružje je najčešće doturano najkraćim pravcem. To je obično bilo pored karaule, između karaule Morina i karaule Košare, prema Juniku, Jasiću Juniku i u Glođanu, odakle je Ramuš Haradinaj, tu je bio centar za distribuciju oružja. Interesantna je priča, ja sam napisao roman u kome, ali u klasičnom primjeru roman ne, nešto što je hronološko slaganje događaja sa istinitom pričom, a povod za pisanje tog romana je bio razgovor sa jednim šipterom iz Glođana koji je pre nego što se desilo ono što se desilo, jer je 96. godine u Glođanima formiran štab OVK. Čovjek je bio jedan od dvojice najuglednijih. Verovatno je neko iz sistema po nekoj proceni koji je bio odan državi. A bilo je takvih šiptara. I bio je blizak sa jednim Srbinom. Taj Srbin koji je imao bratanca u strukturama MUP-a i to na visokim funkcijama, nije imao poverenja i sinovca, nije imao poverenja da tu priču koju od njega traži taj šiptar, njegov, jer su zajedno odrasli, da njemu ispriča priču, čuo je da postoji neki organi vojne bezbednosti, pa je jurio i slučajno nas je našao, neko mu je rekao i našao nas je u Đakovici. Došao, razgovarao je sa mnom i tada mi je ponudio da ima vernog prijatelja šiptara koji hoće da razgovara sa nekim iz vojske. I pošto smo mi imali masu tih podataka jer smo pratili situaciju, razgovarali sa mnogim teroristima. On je, kad mi je pomenuo ime, pošto smo imali spiskove, ja nađem na tom spisku da je taj, koga on pominje, i njegova dva sina, da su imali oružje dobiveno od Ramuša Haradinaja. I ja odbijem da prihvatim razgovor sa time. Međutim, kad je čovek izlazio, stariji čovek, bilo je mu blizu 70 godina, vidio sam mu muku u očima, suze, da je bio totalno razočaran, da bi njega, još sam mu tad i rekao, pa ti ne vodiš računa o svojoj familiji, jer ako je taj rekao njegovoj familiji da dolazi kod tebe, nek mu se desi bilo šta, ti ćeš da odgovaraš. Neka što ćeš ti da odgovaraš, ti si spreman da odgovaraš, nego će tvoja unučad ili tvoja familija da nastrada svega toga. Da bi njega izvuku iz čitave priče, prihvatam kontakt sa tim šiptarom,
organizujemo po dogovoru s njim gde da se pojavi, organizujemo mi na vreme, se postavimo, najde on kako smo mi dogovorili, pokupimo ga i odvedemo ga u neko drugo mesto da razgovaramo s njim. To je čovek koji je ispričao priču koja je neverovatna. Ništa nije tražio, jer sam mu ja odmah u startu rekao da sam to uradio zbog njegovog prijatelja, Srbina. Bile su sa mnom još dva operativca koje su učestvovali u tom razgovoru i toj priči. Da sam to uradio isključivo zbog njega i da nemam šta mi da razgovaramo. Znam da je on na spisku i njegova dva sina. On mi je tada rekao, e, moj sine, ja imam još jednog sina koji ima oružje. Ne tražim ništa. Samo mi pustite da olakšam dušu. Šta ti je rekao? Interesantna je priča, ja je opisujem u romanu. O, Kosovska stradanja. Kosovska stradanja. I tu se on pojavljuje u liku Osmana i taj Srbin kroz koji provlačim i druge stvari je Spasoje. To su dva nerazdvojna druga i kroz tog Osmana opisujem čestitost. Boro i Ram iz našeg doba. Pa možda drugačija priča. Može da se povede po to. Zašto to hoću da istaknem? Iz prostog razloga što su moja dva strica 41. godine balisti izveli na klanje ispred oraha koji isto opisujem u romanu. I tada ugledan Šiptar iz sela u kojem sam rođen i živeli ti moji stričevi, izlazi ispred balista i kaže, ako mislite da pobijete ovu djecu, jedan imao 14, drugi 15 godina, morat ćete mene da ubijete. Znači, on je tada žrtvovao kompletno svoju porodicu pred balistima da bi zaštitio komšije dva Srbina. I uspeva autoritetom, pošto su ga znali u kraju, da sačuva tu dvojicu, mojih stričeva, i tada savetuju moje pretke da se sklone odatle i oni odlaze u Pećkoj patrijaršiji i borave neko vreme i onda izbjegavaju više kontakte sa ovim. Taj Šiptar iznosi podatke da je, recimo, u godini dana u Glođanima, gde je vršena, a tu je bio centar donošenja oružja iz Albanije i odatle se vršila distribucija na svim mogućim pravcima, kako prema metohijskom delu, tako i prema kosovskom. Šta se dešavalo? Dešavalo se da, recimo, iz nekog sela iz okoline Drenice se pošalje grupa koja treba da ide u Albaniju. Oni dođu do Glođana. U Glođanima taj štab, u kome su ušli najproblematičniji ljudi, ona piše domaćinu u selu da ovih 15 ljudi koji su došli, jer ne može, granica je nekad bila, jer su bili često incidenti, oni su upadali u zasede vojske i nije bilo uvek sigurno, su vaša briga u narednih, ne znam, 15 ili 20 dana, dešavalo se da oni ostanu duže. Taj mi je Šiptar ispričao, zabeleženo, pored živi svedoka i video i tonski, da je morao oružjem da čuva žensku čeljad u svojoj familiji, da ne bi neko od tih problematičnih u pijenom stanju ili bilo šta drugo nasrnuo na njih. Čak je, recimo, više puta svu stočnu zalihu koju imao u stoci, u kravama, ovcama, šta je sve držao, morao da kolje da ih hrani, da ih poji i sve ostalo, da bi kasnije morao da kupuje od svojih para, da bi kad bi ne išla sledeća grupa, to je trajalo dugo, od jednog Šiptara od koga je traženo da ubije komšiju Srbina, on odbio da ubije jer je opravdavao sebe, da s tim komšijom živi od rođenja, da nikakvih problema nema, da ima više poverenja u njega, jedan od drugih. Onda su od tog Šiptara u jednom momentu kad je taj štab pokupio iz četiri sela, Rznić, Prilep, Gramočelj, Glođane, pokupio sve građane da im održi predavanje, onda je jedan od jurišnika kod Ramuša, ćerku od tog Šiptara koji je odbio da ubije Srbina, silovao na podijumu ispred zbora tih građana, odnosno seljana, i posle toga je ona zaklana i bačena u Radonjičkom jezeru. U Radonjičkom jezeru, pored srpskih žrtava i kidnapovanih Srba, je bilo i puno Šiptara. Koji nisu hteli da ubiju Srba?
koji nisu ispoštavali, ne samo da ubiju Srbina, nego i onaj koji nije izvršavao ovaj, njihove zahteve. Šta ti je da li će da učestvuju u svemu rekao tom? Ramušu Haradinaj? Pa šta je rekao? To je čovjek koji je zaista bio odan državi. On je rekao da najveći zagari, to su Kerovi, opisujući te propalitete u svom narodu, su dobili sve moguće privilegije, otvarali privatne firme, kupujući opet te, nazovi, proklete Srbe. Oni su bili u tim štabovima. Recimo, njega, tog čoveka, je pred svim seljanima, kad je on kao ugledan Šiptar do tog momenta, tražio da se ne krvi, da se ne ide u ubijanje ovaj, Srba, komše i svega ostalog. Jedan od tih s kojim su se sprdali dok nije ušao u štab, ga je i šamarao pred čitavim selom. I on je meni pričao da je on mogao sa porodicom, sa Fisom koje je pripadao, mogao je da odreaguje, ali je istog momenta potpisao da mu se kompletna familija zatre, da ih sve pobiju. I trpeći tu vrstu pritiska, s jedne strane, s druge strane trpeći i pritisak jer nije imao kome da prijavi. Zato je on i tražio da se javi nekom iz struktura vojne jer je računao da organi bezbednosti u vojci su neko ko nije iz ove priče kada su pojedinci, zaista pojedinci, jer u strukturama MUP-a i državne bezbednosti ima 95% čestitih ljudi, odanih i državi i zakonima i sve. Jesi saznao nešto o Ramušu Haradinaj? Ko je taj čovjek? Pa znalo se i kada je on sa svojom braćom, prvi incident koji se desio u ubistvu policajca, se desio upravo u selu Glođane ovaj, od strane rodbine Ramuša Haradinaja. Za Ramuša Haradinaja se sve znalo. Znalo se i kud se kretao. Nesreća, kad govorimo o toj vrsti izdaje, nesreća je bila i u tome što je recimo jednog operativca državne bezbednosti na početku sukoba 98. godine Ramuš uhvatio i posle nekih 12 dana, ovaj, odnosno 12 sati razgovora, priče, ubeđivanja, pušten je taj operativac. U 22 akcije koje su išle na Ramuša Haradinaja uvek je bilo provaljivano. Čak zadnja akcija kada je 98. godine 10. septembra sve terorističke snage sa prostora Metohije svedene na u dva sela, u selo Istinić i u selo Dubovik. To je na putu Peć Dečani u blizini sela Strelce. U toj grupi preko 3000 najokorelijih terorista koji su bili u totalnom obruču je bio i Ramuš Haradinaj i Takir Zema i Met Vranovci i sve ostalo. Tada po pisanju i Ramuša Haradinaja, po određenim pomerenjima koja su se desila na tom pravcu, se otvara prolaz preko Streočkih strana i sva ta kamarela okorelih i krvlju natopljenih ruku prelazi preko Streočkih strana i dolazi u Plav i odatle olazi u Albaniju. To je bilo, znači, 10. septembra 1998. godine. Tada i propada ona priča kada je Holbrook dolazio u Junik, jer su Šiptari ubedili Zapad, pre svega Ameriku, da oni toliko vladaju prostorom Kosova i Metohije da je samo mala podrška iz vazduha i da oni reše. Tada je trebalo da bude, to je Jugoslav Petrušić u svojim informacijama koje je slao redovno, a tada sam radio i u Upravi bezbednosti i znam za te podatke koji su dolazili najvišim vojnim rukovodiocima, tvrdio da je trebalo bombardovanje da bude na jesen 98. godine, kada je na probnoj akciji gde su ubedili Holbruka da oni, recimo, u rajonu Kijeva, u neki 7 pojaseve odbrane, ne može da im prođe nikakve snage bezbednosti i krenule snage bezbednosti ovaj, MUP-a pre svega i uz podršku vojske i razbile za neka 3 sata neke akcije. Tada je odustalo se od NATO bombardovanja jer su ukapirali da od tih snaga i te priče nema ništa. Dovodi se Voker da bi organizovao preko ovaj, tih nevladinih organizacija, posebno Lekara bez granica, Crvenog krsta,
Caritasa, koje su sve bile te institucije. Pre nego što je došao William Walker i međunarodna posmatračka misija, OVK je praktično bio razbijen. Totalno. Totalno. Sa tom zadnjom akcijom od 1998. godine, 10. septembra, OVK je nestao na prostoru Metohije. Da li su Amerikanci vama davali 3 meseca da srušite OVK i da ste vi to odužili i da ste zato izgubili Kosovo? Nema to veze. Prvo, od 1998. godine, posle te akcije, kada je propala priča o OVK, tada Amerika proglašava OVK terorističkom organizacijom. I ona do kraja 1998. godine figurira u njihovim, to postoje i dokazi, figurira kao teroristička organizacija. Da li ste vi mogli da srušite OVK? OVK je bio srušen, ali šta je naša nesreća? Svo vreme bilo je različita informacija, oni su lagali predsednika države. Milošević? Da. Državna bezbednost je tada, 1998. tvrdila da na prostoru Kosova i Metohije ima 800 razbijenih bandita po grupama. A matematički smo dokazali, mi organi bezbednosti u vojci, samo u Metohiji je bilo 35.000 naoružanih terorista. Oni su Milošiću govorili da ih ima 800. 800. Ja se sećam, ja sam došao u julu mesecu, početkom jula, i donio podatke u Upravi bezbednosti i dao sam matematički dokazano da je na prostoru dole Metohije, samo Metohije, neračunajući kosovski deo, ima 35.000 terorista pod oružjem u formacijama ranga brigada. Samo operativna zona Dugađini, što kasnije potvrđuje i Ramuš u svojim pričama, i ono što smo mi znali, skupljujući podatke na terenu, je imala nekih 11 brigada. Operativna zona je bila otprilike ranga korpusa. Oni su kontrolisali 70% teritorije Kosova. To je preraslo u opštenarodni ustanak. Pa znate kako, oni su kontrolisali sva ona mesta koja nisu, gde su bili etnički čisti, oni su bili tu prisutni. MUP nije ulazio u te strukture. I kad, možda mislite, apsurda da neko tvrdi da je samo 800 tih na čitavom prostoru Kosova i Metohije, a mi samo za gušenje pobune 1998. godine na prostoru Metohije angažujemo 21.000 snaga bezbednosti, pre svega MUP-a, uz podršku vojske. Šta su Legija, Rajo Božović, Guri radili na Kosovu? Legija, Frenki i Rajo Božović su bili kao posebna jedinica MUP-a koja je na prostoru Metohije učestvovala u određene akcije. Jesi imao ti neke susrede s njima? Ja sam bio organ bezbednosti i pokrivao čitav prostor. Nisam imao konkretne, ali znam jer je to bila zona koja je interesovala i mene. U nekim akcijama koje su oni izvodili, učestvovali su kao obezbeđenje i snage vojske. Pre svega je tu, recimo, učestvovala jedinica kojom je komandovao Miličko Janković, pogotovo kad je u pitanju oklopna jedinica, Metohija u pitanju. Oni su bili najbolje opremljeni u svemu tome, imali su čak i helikopter za dejstva. Išli su uglavnom da je bilo sigurno, nisu oni imali tolike gubitke. Ko je stradao kad je MUP u pitanju? Stradali su posebne jedinice. Najviše je stradala posebna jedinica MUP-a u Peći, u Đakovici, u Prizrenu. I oni su bili istureni koji su stradali. Normalno, i oni su bili izdati od svojih rukovodioca. Tako da imamo, recimo, primer, pošto verovatno treba objasniti kroz primere šta se dešavalo dole, da je čovek koji je rukovodio odbranom Junika bio Šiptar, iz Rastavice, jedan od komandanata Junika, koji je bio operativna veza ljudi u Centru bezbednosti Peći i Dečanima, kod koga su dolazili ta vrhuška rukovodioca, čak su se nalazili i snimci gde on njih ugošćavao. Oni su njemu davali kao oddanom čoveku države, davali na upotrebu i oružje i pištolje i puške i sve ostalo, da bi 1998. godine on rukovodio sa 400 terorista koje su branili Junik. I masu primjera do kojih smo dolazili prilikom obrade onih koji su hvatani što na granici
Imali smo slučajeva da su ljudi javno kasnije i otkrivali, jer je bilo pokušaj da se oni oslobode. U smislu da vrše pritisak da mi pustimo nekog od njih ili bilo koga. Međutim, na osnovu svih dokumentovanih činjenica i sudski validnih, negde oko 2000 terorista i procesuirano u Nišu i dobili zatvorske kazne. Ko je taj Nik Peraj, oficir JNA koji je svedočio protiv Miloševića o događajima na Kosovu? Nik Peraj je kapetan iz okoline Đakovice, selo jedno kod Đakovice. On je bio svo vreme ratan navodno na našoj strani. Bio je operativna veza, direktno operativna veza Stojanovića. Čovek koji je u vreme dešavanja tih raznih akcija uglavnom bio zadužen da isprati povređene, ranjene do Prištine, da tamo gde su poginuli da evakuišu, uglavnom je bio za to zadužen. Inače, čovek koji je zajedno sa onima koji su ostavljeni tamo igrao dvojnu igru. Za koga on radio? Za Srbije i Albance? On je radio za sve, ali je više očigledno radio za Šiptare. Jer se na kraju krajeva i pokazalo. Da li bi Šiptari na prostoru Kosova i Metohije ostavili nekoga ko je radio za Srbije? Pa ne bi. Oni su to dokazali. Takve su i ubijali, takve su i lišavali života. Koliko ubijeno Albanaca koji su bili srpski agenti? Pa znate kako, nama su od tih, nazovi onaj agenata srpskih, oči ispadale tamo. Jer prvo, ko u genima zna Šiptara, on nije mogao da opstaje u svemu tome. Jedan deo njih su oni ubijali i rešavali se toga. Oni koji nisu igrali dvojnu igru, oni koji su igrali dvojnu igru, među kojima je i Nik Peraj, su faktički i dan danas neko ko je živ na tom prostoru.